Garavi zidovi, izgorele grede, crepovi i urušen krov. To je prizor koji je vatrena stihija napravila od porodične kuće za svega 15 minuta. Tog kobnog 8. januara, drugog dana Božića, porodica Kelji iz Novih Banovaca uputile se u Batajnicu na rođendan, a tek što su stigli telefonom im je javljeno da im sve što su godinama gradili gori u plamenu. Oko 15 do 2 smo krenuli odavde, sve u kući bilo kako treba, sve funkcionisalo. I došli smo tamo do Dinare, do tog restorana u Batajnici. U 2 sata mog supruga je zvala majka njegova, koja se slučajno zadesila tu blizu njenog gore groblje, znači blizu nas, jako blizu. I videla je žena da kulja dim, znači iz naše kuće. I odmah je zvala, rekla je, gori vam kuća. Došla sam tu i kad sam došla, kad sam videla da gori pola krova, znači ovde, na brdu sam tu bila. Došla je milicija, došli su dvoje kola vatrogasaca, su tu bili, znači gasili su požar. Suprug mi je bio mokar, pokvasio se da ga vatra ne bi uhvatila, a jedva je hodao. Dever mi je bio, ovaj što ste ga upoznali sad, u plamenu gore u krovu. Ja sam mislila da će neko od njih da nastrada više, znači toliko sam bila u panici da ljudi prežive, više sam zaboravila i na kuću da gori na sve, da gori samo da neko ne nastrada. Uz pomoć ljudi dobre volje, prijatelja i komšija, krov je saniran kroz samo jedan dan. Postavljen je nakupljeni, korišćeni i polovni crep, ali to svakako nije rešenje. Sa ovim krovom porodica će izgurati do proleća, kada je potrebno da se postave potpuno nove grede, daske i crepovi. I preko mini basket omladinac, ovdje dete je upisano u košarkaški klub i oni su se organizovali. Hvala svima, stvarno i školi i klubu i dobrim ljudima, humanim ljudima, svi koji su bili širokog srca da pomognu, znači šta drugo da kažem, svima hvala, znači neizmjerno hvala na razumevanju, to nam je najviše potrebno, znači ono, jeste i sredstvo i sve to, ali prosto da čovjek zna da može da neko da računa i da će neko da ga se seti. Od ponedeljka 16. januara u Novobanovačkoj osnovnoj školi Nikola Tesla planira se humanitarna akcija u okviru prvog tri odeljenja koje mali Luka pohađa. A mi pozivamo sve ljude dobre volje da se odazovu akciji i pomognu ovoj skromnoj porodici.